Gde su to najnovije informacije vezane za izveštaje zapravo stanja sa puteva trenutno u Srbiji i koji su sada putevi prohodni i kuda već sada saobraćaj može da ide. U narednim minutima pričamo o još jednom prihvatilištu u Beogradu koje je otvoreno nakon što su stigle vesti o ugroženosti područja, poplavljenih područja. Svakako, gospođa Milka Milovanović-Minić sa nama danas u studiju emisije za Beograd, Dragos televizije Sky Plus, direktorka Doma za decu i mlade ometene u razvoju Sremčica. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste svoje prostorije otvorili i ustupili ljudima koji su u ovom trenutku bili ugroženi. Upravo tako. Ustanova za decu i mlade Sremčica je ovog puta prepoznata kao resurs koji može da stavi na raspolaganje svoje raspoložive kapacitete, tako da smo mi na raspolaganje stavili fiskulturnu salu radnog centra i centralnu ambulantu naše ustanove, posebno prostoriju za izolaciju takozvanu, u kojoj smo imali 8 kreveta u prvom trenutku, tako da su oni zaista dobro poslužili u ovom zaista tragičnom trenutku. Ustanova za decu i mlade Sremčica zbrinjava 300 osoba sa smetnjama u razvoju, pružajući im neophodnu medicinsku negu, podršku, sve oblike obrazovanja, vaspitanja i uključivanja u radne aktivnosti. Mi smo u granicama i u svojim skromnim mogućnostima sve to stavili na raspolaganje ovim ljudima. Koliko zapravo ljudi je kod vas smešteno sad trenutno? Kroz ustanovu je od 17. maja prošlo 78 ljudi, a sada na smeštu imamo 30 ljudi koji, nažalost, nisu uspjeli umeđu vremenu da se snađu i to su uglavnom porodice sa malom decom, bolesni, stari, imamo jednu devojčicu sa posebnim potrebama koja je tu sa svojim bratom i koji zaista u ovom trenutku nemaju neko drugo rešenje. I mi ćemo biti resurs njima sve vreme dok se ne snađu. Aha, šta je po vama bio neki, da kažemo, glavni utisak i glavna emocija koja je provejavala u vama tih dana, pa evo i sada? Pa mislim da nikada u svom životu neću zaboraviti te trenutke kada sam sa svojim saradnicima obilazila prihvatilišta i kada smo uspostavljali kontakte sa ljudima koji u tom trenutku možda i nisu bili svesni tragedije i nesreće koja ih je zadesila. Izlačili smo ih iz prihvatilišta i vodili u našu ustanovu. Neću zaboraviti Dušana koji je taman u tom trenutku pronašao jednog svog druga u prihvatilištu, a roditelji naravno u želji da obezbede kvalitetniji, humaniji prostor za njega, hteli su da krenu sa nama. Međutim, on nije mogao da se odvoji od druga. Ja sam ga pitala da li voli sport i rekao mi je da voli basket. Rekla sam mu, ne brini, tamo te čeka 300 drugara s kojima ćeš sigurno igrati basket. Kad smo se ponovo sreli u domu, rekao mi je, pa ti me ništa nisi slagala. Evo ja ceo dan igram basket. On je iz Bariča i on se sa svojom porodicom tamo vratio, ali mi je rekao da će da dođe, čim malo pospreme kuću, doći će da se druži sa svojim drugarima. Ono što je zaista bio naš cilj sve vreme, pružajući prvo tu neophodnu medicinsku negu, krov nad glavom, tople obroke, jedan smiren ambijent, bilo je izuzetno važno da se posvetimo mališanima. Mi trenutno imamo šestomesečnu bebu koja je nikao prvi zub kod nas. Imamo jednu porodicu koja je prebrodila one prve prolećne temperature i svi su, hvala Bogu, živi i zdravi. Trudimo se da svakodnevno radimo na očuvanju njihovog, kako fizičkog, tako i psihičkog zdravlja. Oni se nalaze u posebnom kritičnom razvojnom periodu kada ovaj stres zaista ostavlja nesagledive posledice. Oni moraju kognitivno da obrade to iskustvo i mi se trudimo sa svojim stručnim resursima da ta obrada tog iskustva prođe na jedan usmeren, koordinisan način. Sigurna sam da nikada neće zaboraviti zvuke helikoptera, prljavu vodu u ustima, pomahnitalu reku koja ih nosi. Sigurno je to nešto što će obeležiti njihovo detinjstvo. Ali ono na čemu mi radimo sada sa njima upravo je da to iskustvo negde integrišu u svoje životno iskustvo i da sutra budu... I pretvore sutra u neku jačinu. Sigurno u snagu koja će im pomoći, jer oni će biti sutra i vatrogasci, lekari, političari. Svi će se oni baviti nekim poslovima i na tim svojim poslovima treba da ostanu dosledni, jaki i da, ako se, ne daj Bože, slična situacija desi, iz ovog iskustva nauče kako da pruže pomoć onima kojima je ona u tom trenutku neophodna. Milka, vezani smo vremenu u 16.55 samo da čujemo najnovije vesti, a nakon toga nastavljamo priču o Domu za decu i mlade ometene u razvoju i kako ste vi smestili ljude kojima je preko bila potrebna pomoć. Najnovije vesti pre toga.
Da, evo vraćamo se u studiju Emisije za Beograd nakon najnovijih vesti. Ovo što sada vidite jeste jedno zapravo umetničko delo koje su dečica iz Doma za decu i mlade ometene u razvoju Sremčice napravila, učinila, kreirala za svoje drugare sa kojima su provodili ove dane kada njihovim drugarima nije bilo ni malo lako. Milka Milovanović-Minić i dalje u studiju Emisije za Beograd. I kako biste vi zapravo prokomentarisali ovo malo umetničko delo i trud mališana koji se nalaze u vašem domu? Pa od početka smo razmišljali kako da relaksiramo situaciju, kako da relaksiramo ove mališane i to je jedna od prvih radionica koju smo realizovali. Hteli smo da im pokažemo quilling metod, ali na jedan specifičan način, zajedno da deca iz Obrenovca i deca doma Sremčica urade logo ustanove i grb opštine Obrenovac i napišu ovaj jedan divan zapis Prijatelji za uvek. Mališani iz Obrenovca su prvo rekli ovo je za nas teško, mi ovo ne znamo, ovo je ženski posao kad su videli sve one boje. A onda su oduševljeno pristupili zadatku i na kraju, evo, među njima su bili Dušan, Mihajlo, Maja, Marija, puno dece. Dakle, zajedničkim trudom, zajedničkim radom ostavili su iza sebe jednu lepu uspomenu. Sve vreme se trudimo da im organizujemo vreme u ustanovi. Tu su filmske projekcije, pozorišne predstave, mađioničar, mali veliki ljudi nam neprestano, to je nevladna organizacija s kojom sarađujemo i inače, neprestano pružaju podršku da to što kvalitetnije i bolje iznesemo. U četvrtak ćemo se družiti sa balerinama Baletskog studija Ružica, koji inače sa nama sarađuju i imamo novu koreografiju, znači naši korisnici i deca iz Baletskog studija, pa ćemo se družiti i pokazati to umetničko delo našim drugarima iz Obrenovca. Trudimo se zaista da ovo vreme kvalitetno popunimo, da ove ljude osnažimo. Od samog početka sa nama su bili predstavnici resornog ministarstva, Ministarstva za rad, boračka i socijalne pitanja. Pomoćnica ministra zadužena za našu oblast, gospođa Gajić, je došla već prvog dana da nas obiđe, da osnaži kako zaposlene koji treba da pruže pomoć i podršku ovim ljudima, tako i njih, naravno, da ih negde osokoli i zaista da pokažemo svi zajedno da nisu sami i da ćemo do poslednjeg trenutka biti uz njih dok se ne snađu i dok ovaj težak trenutak u kome zaista su već shvatili da su izgubili sve, dok ih ne osnažimo da iskorače u tu neizvesnu budućnost sigurnijim korakom. Još za kraj ovog razgovora, samo ta lepa priča koju smo pričali sad u pauzi dok smo slušali vesti o tom starijem čoveku, deki koji je došao u dom i koji nije hteo da napusti prihvatilište jer mu je bilo lepo očigledno. Da, sećam se gospodina Slavka kojeg sam zatekla u prihvatilištu okruženog onim dušecima. Na tim dušecima bili su ljudi, jedno malo dete, žene, starija gospođa. U prvom trenutku ja nisam shvatila da su oni jedna velika porodica. Ponudila sam pomoć i podršku njegovoj ćerki da sa malim detetom pređe kod nas. Ona je negodovala, ali nije u tom trenutku na pravi način objasnila svoje razloge. Gospodin Slavko je to posmatrao sa strane i onda rekao njegova je jedina želja da budu zajedno. Inače se ne bi pomerao odatle. Imate utisak da eto, konačno tu su na suvom, svi zajedno, pa kakvi god da su uslovi. Imali smo mogućnost, imali smo dva naša kombija iz ustanove ispred zgrade starog DIF-a i ponudili smo im podršku, sve smo ih smestili kod nas. Oni su kod nas boravili nekoliko dana i sada se nalaze u Pančevu i ja ih ovom prilikom pozdravljam i želim im da saberu snagu, da budu jaki i da ostanu zajedno. Hvala vam puno Milka na gostovanju Emisije za Beograd i hvala za požrtvovanost i brigu ovim ljudima. Hvala vam. Mi ćemo sada lagano ući u muzički deo današnje Emisije za Beograd, malo da zaboravimo na ove teške teme i na teme o kojima smo mnogo slušali u medijima prethodnih desetak dana. Slušamo muzičku numeru kao najavu za naredne goste koji samo što nisu ušli u studiju Emisije za Beograd.